Agamemnonove priče. Zločin u ukletoj kući. M. Dobrić. Jedva prohodnim zavejanim putem preko Homojskih brda, tog 14. januara, jedan automobil se teškom mukom probijao od Žagubice prema Požarevcu. Osim vozača, u kolima su bile još dva putnika. Prvi se znojio zajedno s vozačem, skidajući sneg sa vetrobrana, kojem ni snažni brisači nisu mogli da se odupru, a drugi, udobno smešten na zadnjem sedištu, osjećao se sasvim neobavezno, pa su mu tog trenutka prostrana i topla policijska kola bila izuzetno pogodna da se preda blaženom snu. Velom sna zaštitio se od stravične slike razjarenog sveta, od kojeg su ga samo nekoliko minuta pre toga spasli milicioneri. Taj usnuli putnik je 22-godišnji Dragiša Njamculović, koji je te noći tukao jedno nevino dete, sve dok ono nije izdahnulo. Ova druga dva putnika, koja su stavila glavu u torbu, te po ovom kijametu jure prema Požarevcu, inspektori su požarevačkog SUP-a, Vukašin Ivanović i Tomislav Stanojević. Njima dvojici i milicionerima stanice milicije u Žagubici, Njamculović može da zahvali što mu je glava i dalje na ramenima. Ubica je bio spasen, jer su ispred razjarenih ljudi, žena i dece stajali milicioneri iz Žagubice i inspektori među opštinskog SUP-a Požarevac. Njih četvorica naspram 3000 gnevnih seljana. Duge i hladne zimske noći meštani Laznice, najvećeg sela u Homolju, skraćuju u seoskim krčmama ili na zajedničkim poselima, pričajući o raznoraznim dogodovštinama iz prošlosti. Tako je bilo i te večeri, 14. januara. Ali od 17 časova počinje da se odmotava film jedne do sada neviđene drame u ovom selu. U centru sela, kod zadružnog doma, obavijana mrakom, jedna prilika zakrvavljenih očiju upijala je svaki lik koji bi prošao ispod škiljavih sijalica. Za to vreme 9-godišnji dečak, učenik, Siniša Gočić, preklinjao je majku da ga poštedi večeri, jer se žurio drugovima kako bi se već prvog dana raspusta naigrali. Majka ko majka popustila je pred njegovim molbama. Presrećni mališan izjurio je svog doma i izgubio se u mraku. Preskakao je bare i plotove i za tili čas, onako hitar, obreo se ispod sijalica pred zadružnim domom. Stajao je na nišan, užarenim očima izbezumljenog Dragiše Njamculovića, koji je odlučio da baš te noći naplati neke stare dugove starom Petru Gočiću, Sinišinom pradedi. Plan je bio paklen. Trebalo je da namami nedužno dete u svoje skrovište, gde mesecima živi sam, i ta prilika je došla. Maloletni Siniša Gočić optrčao je nekoliko puta oko doma, a onda, ni danas to nikome nije jasno zašto, uputio se pravo prema ubici. Još se dobro videlo kada sam odlučio da zatvorim magacin i krenem kući, priča nam Stanoje Janošević. Tu ispred video sam maloletnog Sinišu Gočića. Bio je sam i nekako se tužno naslonio na školsku ogradu. Hteo sam da ga upitam zašto je neveseo, kada se od nekud baš tu obreo Dragiša Njamculović. Šta su razgovarali i koliko su ostali zajedno ne bih znao, pošto sam ubrzo otišao. Tada je poslednji put viđen sin Dragiše i Petrije Gočić, jedan od najboljih učenika u Lazničkoj školi. Prvo život, a sada je i istina u rukama Dragiše Njamculovića, siledžije koji je neizmenično rastao čas u požarevačkim zatvorima, čas na obroncima Crnog vrha. Poslednjih godina bio je više iza rešetaka i to su bili jedini mirni dani ovog mnogoljudnog sela koje ima 6000 žitelja.
šta ti nije sve radio taj napasnik i probisvet. U stvari, sve što je radio, radio je da bi milicija imala posla. Pre 2 godine upao je u našu kuću, gde su mi ćerkice bile same. Šta je hteo s njima, ne smem ni da pomislim. Ali smo ga zatekli kako kamom šara po čelu ove moje mlađe. Izbrojili smo kasnije 15 uboda na čelu. Kako dete nije izludelo od straha i danas se čudimo. Ali, verovatno ni samo nije znalo šta ga je snašlo, jer nije bilo starije od 6 godina. Dete smo spasli, ali stvari nismo uspeli da sačuvamo. Sve nam je uništio. Tužili smo ga, ali je posle 2 godine nastavio svoj pir. Otkako je izašao iz zatvora, mi decu nigde samu ne puštamo. Sva preplašena priča Petrija, Sinišina majka. Te večeri, 14. januara, Petrijina starija ćerka, 13-godišnja Slobodanka, čula je neki prigušeni plač koji je dolazio iz kuće Dragiše Njemculovića. Nije znala ko bi mogao da plače u toj ukletoj kući, a bilo je dosta kasno pa se brzo sklonila u svoju kuću. Nisam roditeljima rekla da sam čula plač, nisam bila sigurna. Da je Siniša mogao da viče ili doziva u pomoć, moj otac bi ga spasao, kaže uplakana Slobodanka. Svedoka nije bilo. Ostaje nam priča ubice, koju je, pre nego što je zaspao, ispričao inspektoru Vukašinu Ivanoviću. Pritešnjen dokazima iskusnih inspektora iz Požarevca, koji su uz pomoć drugova iz policijske stanice u Žagubici istog dana pohvatali sve niti tog krvavog orgijanja, Dragiši je jedino preostalo samo da potvrđuje ono što su inspektori dokučili. Tako se kamen po kamen stvarao mozaik jednog monstruoznog zločina, čiji je žrtva bio nedužni, ali do kraja ponosni dečak Siniša. Dogovorio sam se sa Sinišom da me te večeri poseti. Dugo sam ga čekao, priznao je ubica inspektorima. Više nisam imao strpljenja, pa sam izašao na sokak da ga tu sačekam. Posle 6 sati uveče ugledao sam ga ispred seoskog doma. Ali nisam hteo da me neko vidi, pa sam ostao u mraku. Čekao sam ga više od 1 sata, a on se za to vreme jurio s decom. Ipak, u jednom trenutku je sam krenuo ka meni. Pošli smo u moje kući. Kad smo stigli, rekao sam mu da izvadi sve stvari iz džepova. Imao je samo gumicu i olovku. Nož nije imao. Šta se zapravo dogodilo dalje, ostaje da to utvrdi istraga, jer Dragiša je pričao nastavak u više verzija. U jednom aspektu njegova priča razilazi se sa mišljenjem stručnjaka. Naime, Dragiša je izjavio da je dečaka tukao pesnicama po telu, a najviše po stomaku. Ja ga bijem, a on ni da zakuka, kamoli da moli za milost. To me još više razjarilo. Međutim, na obdukciji je ustanovljeno da je mali Siniša zadavljen. Beživotno telo nađeno je nekoliko desetina metara od Njamculovićeve kuće, uz sam plot, pa je inspektorima bilo olakšano da nađu sumnjičenog zločinca. Ubica je hteo pošto poto da se reši tela, pa je odlučio da ga odnese što dalje od svoje kuće. Verovatno za to nije imao vremena, a ni snage. Rekao nam je inspektor za krvne delikte u međuopštinskom SUP-u Vukašin Ivanović. Nakon što je telo malog Siniše bacio pored komšijskog plota, verujući da će neko drugi tako biti optužen za njegovu smrt, plan sumanutog Dragiše Njamculovića bio je da se dočepa izvesne količine para i da pobegne iz sela. Pošto u Laznici to nije mogao da izvede jer su seljani ostali do kasno u kafanama, ubica se pešice uputio u Žagubicu da tamo obije neku radnju. Negde pred zoru za oko mu je zapala jedna trafika i u trenutku kad se spremao da je opljačka, primetili su ga dežurni milicioneri i uhvaćen je bez pružanja bilo kakvog otpora kao provalnik. Nekako u isto vreme građani su nas obavestili da je u Laznici izvršen težak zločin, a mi gotovo da smo zanemarili provalnika, kaže komandir stanice milicije u Žagubici Stanoje Živković. Međutim,
Kasnije se sve dešavalo filmskom brzinom. Brzo smo ustanovili da postoji veza između provalnika i zločina u Laznici. U tome su nam mnogo pomogli drugovi iz Požarevca koji su ubrzo stigli. Uz veliku pomoć građana uspeli smo da povežemo zločin u Laznici sa obijačem trafike. Skromni komandir nije želeo da priča o neprospavanoj noći i urnjavi po blatjavim sokacima neosvetljenog homojskog sela. Nije hteo da priča ni o verovatno najtežem trenutku u svojoj službi, kada je golim rukama zaustavio gnevne ljude koji su hteli sami da presude ubici dečaka Siniše Gočića.